Deda, brate, šta radiš u mojoj sobi? Evo malo. Aha, vidim, vidim, jasno mi je. Deda, daj mi neki dinar, idem s ribom. Hoćeš neki dinar ili dinar neki? Dinar neki. Ne dam. Pa nisam te pitao da mi ne daš, nego da mi daš. Ne mogu snimam pesmu, slušaj ovo. Vup. Bilovo sam zejti, da bih se prehranio. Čuvam samo koze, sine, krave sam bata.